психопату. Психопату, так он пишет за меня. Да. Так мне дальше. Так все осознала тренировку. Как и плачу, треба да будеш, что не так говоришь от себе. Ти гуре, фолерант, ovako sam krenuo i vratila se. Ja nisam te gurno i dalje si ovdje, ne mogu da i ustanem i da idem da šetam. Tebe je zanimljivo kad se ja ne radim, tebi smešno, ti se spredaš sa mnom, tebi je dosta, ti si klinka. Oni ti starijima je bilo, ne razumijem teka klinka. Sam mnogo zbiljnijim ljudima od tebe. Tako, e, sad još bolje, beži, pa reći, rekla si sve kako, što ti imao u tripolu? Mnogo zbiljnije na mene. Lepo, hvala Bogu. Pusti se. Pa ne možeš mene da guraš, zato što čovjek sa kojim sam ja imala nešto, mene nikada ne može da gura od sebe. Bilo kom drugom kako želim da te zagrlim ili što, gdje ću to moći? Neću. Moći ću. Neću. Grećeš kao drvo si zagrlila. Moći ću. Moći ću. Moći ću. Moći ću što god da želim, moći ću. Pa mogu, ali mene ne možeš nijem trenutku da gurneš od sebe. Ne možeš, jer ja nisam sa tom imala nešto. Tek tako. Da bi ti pokazivao tako na poštovanje. Ne, to te ne gledam, to znači te ne poštovanje. Poštovat ću te kao osobu. Poštovat ću te kao koleginicu. Kad ne budem želala, neću. Koleginice, hvala lepo. Kad ne budem želala, neću. Koleginice, ne. Ajde, samo probaj tom rukom da me še jedan zadnje više. Ajde, samo probaj. Ajde. Što ću te pove? Ovo ti je malke. On tretiraš. Tako to ima, gledaju te tvoje. Ajde, malo se ne blamira. Ajde. Ajde sad, očekaj se. Kako mi pravi muškarac da dozvoliš da ja plaću? Nisam pravi muškarac, Šonja sam, ajde, pusti me. Dobro, ješće me zajedno. Pička sam. Ne, ješće te. Ajde. Tako sam ti. Dobro, ajde. Je li okej? Evo ti Peca, ajde, evo ti Adam, jedite vi zajedno. Idem da šetam, ajde. Nećeš. Dobro, pusti me sad kako da ustanem. Neću! I? Ne vičeš, budu reći. Šta je problem? Neću, šta je problem? Ma ću sedim ovdje cijelu noć. Ne možeš da me poveriš. Neću na silu ti poveram. Nisi normalna devojka. Nisam i. Šta je problem? Ajde, ideš sa mnom. Ajde, ustani, ideš sa mnom. Neću, nisam ti ja kuća, si normalna, šta si utripovala ti? Ne želim da ideš sa mnom. Boli me kurac šta želiš. Jesi mi ovdje ti ispunjavam želje? Jesi. Jesam kad si bila devojka, sve i onda se kažeš ništa. Ništa nisam ispunjavao, nisam oko tebe, još kad ti je najteža sam to ostavio. Šta te, sve si mi rekla jebote, ono, ne da... Dobro, Marko. E, tako, bravo. Čako si odlučio, ajde. Fizički ne. Fizički, pa kako da ustanem? Dobro, ali bit će sve okej. Sve okej. Dobro, ne želim da se osjećaš loše. Hvala što brineš. Sve će biti u redu. Sigurno. 100%, hvala ti bro, ajde, nema brineš. Dobro. Mislim, hvala što brineš, ali ne treba, pusti se. Zvaću te da jedeš. Nisam gledam, stvarno, jeo sam. Ne veze, zvaću te svakako. Pa zovi. Preterali smo. Preterala si. Marko, pe mesu sam. Pa? Pa baš znači? Mi. Ne možeš se življavaš? Pa nije življavanje. Trepeo sam te sve, razumijem, nisam ja, ne znam ja šta je PMS. Nije življavanje. Nisam ti prvo devojka, ajde. Evo ti šer put i ostavio mama kod. Evo idem. Šerpa, boli me stomak. Šerpa. Ajde, hoće da mi pomogneš? Ne mogu idem da šetam. Ne vez, ajde, ne misle da želiš, ne potrebe sada. Adam, jedete vi, ja ne jedem s nama. I ti ćeš jesti sa nama, zbog toga neću da te pustim. Ne mogu, stvarno. Pusti mi barem, mi skloni ruku, nisi mi, kažem ti, devojka i nemoj sediš ovako, skloni se, ajde. Čekaj, imam dlaka. Dobro. Govorili smo se, kaj priče, šta sad govorimo? Dobro, okej, bit ćemo korektni, odnosimo. To je to, hvala lepo. Zvaću te da jedeš sa nama. Što je uporna je ovo? To je to. Ne, dobro.
da mi nekako ugodiš od sebe, jer se onda ja osjećam loše. Kapiraš? Ne može čovjek sa kojim si imala nešto da me tako ugura od sebe. Okej? Okay? Sada sam ovdje najbliža. Čak i kad mi neko treba tvoj zagrlje, okej okay, da me zagrliš i da mi daš tvoj zagrlje. Kako ne? Dobro, ajde. Zvaću te da jedeš i onda idem da spavam. Budi žao da razgovaramo dođe. Okay? Razgovarali smo. Dobro, ako ima nešto što mi nisi rekao ili nešto što osjećaš, izbaci te iz sebe, treba da razgovaraš. Sam, ne mi ništa držiš u sebi, ja sam tebi rekla sve što sam mislila, nisam ti sve rekla, ali suštinu si mi rekla dovoljno, šta sad da detaljišeš, da me još dokrećeš, mislim, ono, dovoljno. Smorio sam se, proći će me i to je to, samo ono, ne može me prođe za sekundu, to tebe može, da te možda bole tuki. Nisam rekla da mi ništa prošli, meni je loše. Ne, žao mi je, stvarno. Zato mi treba tvoj zagljaj nekada. Ne galim, koleginice. Bili smo zajedno. Si baš ako te vidim smorana kao čovjek ću ti pođenati vidim šta ti je te zagrlim, evo kao što se zaplakala pa te zagrlim naravno. Zaplakala ovako, sam zbog tebe zato što si krenuo da me gurnaš. Taj zagrljaj. Znači ja sam ovdje zbog tebe zato što je tebi loša, a ti mene guraš od sebe i onda meni bude loše. Ja ti loše. Kažem, idi ti kaži, ja sam zbog tebe ovdje, ti mene zajebavaš. Kažem, skloni mi se, ti kažeš zbog tebe sam jer tebe loše. Okej, okay, loše mi, pusti me da mi bude loše. Nisam znala da će tako teško, pusti da će da tako teško loše. Da se shvatiš to. Da, jer si mislila da mi bole kurac za tebe sve vreme. Eto, sad kad sam pokazao kao emociju, kako ti, ono, kažeš da sam rekao, pošto tebi trebaju reći, sad je drugačije, da? Dobro, eto. Aj, zajebala si se što si rekla, možda si trebala da slaži da me foliraš do kraja. Aj sad, molim te se skloni, idi spremaj tamo sa drugarom. Jedite, uživajte. I vi ćete jedu što nam ovdje. Ja ću još šetam i da popušim pljugu, ako te baš zanima. I da zaspijem posle. Dobro, okej. Okay. Ajde, dosta. Hvala. Hvala. Dobro, rekla si dosta je bilo, sad valjda treba da ustanemo. Kako? Sad mi je loša kad te vidim tako. Jebi ga, proći će. Neće proći. Nije malo. Život ringišpil, bajka, ili bude lepo. Pa ne, proći. Ali neće proći, ne. Ovdje neće proći. E, pa dobro, ja ću ti izbjegavati maksimalno. To je to, imam svoj pub tamo, imam treninge. Eto, neću ja dugo. Ne budem u dobrim odnosima. Neću ja. Bićemo, okej, sami se skloni. Ali ne potreba da se tako izbjegavamo, sad da se krijemo po kući jedno drugo. Ne, uću se družim s tom, a ne možemo budemo drugari. Ja, ti bivši dečkom drugar možda budeš. Zašto da ne? Zašto ne bilo da sa nekim, sa kim si imala nešto? Pa hvala Bogu, pa sa kim će biti drugar? Emociju, neko, pa ti ovdje čak možeš da budeš jedini prijatelj, baš zbog toga. E, pa dobro, dobro. Za sad ne mogu da ti budem prijatelj. Kad ćeš moći? Možda ako me prođe, ako me pusti. Dobro. Ajde, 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 bez poljubaca. Ajde. Sklonim se. Zvijem ti za 15 minuta da jedemo. Ne mogu, hvala. Zvaću te. Zovi ti. 6, 5, 2, 2, 3, 7, 2, 2, 2.